Dugme bez kaputa, pustolovine jednog zrna kafe, kad se razboleo patak, na primjer nežna pesma o nežnom vetru, duvo ljubu, božićna priča, muzika traži uši, stižu blese, čuvajte se, koga se tiče kako žive priče, cipela na kraju sveta i čudesni doživljaji azbučka prvog u 30 slova, naslovi su knjiga dečijeg pisca Dejana Aleksića sa kojim su se deca družila na 21. salonu knjige i grafike u Pirotu. Volim da radim sa decom, a to je dinamično, interaktivno, programi treba da pruže mogućnost deci da učestvuju aktivno u onome što mogu da čuju i vide, da izraze svoje mišljenje, da odgovore na neka pitanja, da postave neka pitanja. Meni je kao piscu vrlo važno da imam taj dvosmerni vid komunikacije sa decom. Ono čemu ja težim u književnosti za decu jeste da to budu, bez obzira da li govorimo o pesmama, prozi ili dramskim tekstovima, takve tekstualne postavke koje decu podstiču na čitanje, podstiču na imaginaciju i podstiču na kreativnost. Vrlo često u tim pesmama ili pričama postoje određene logičke igre, kalamburski pristup rečima, rečeničnim sklopovima i dosta humora. Dejan Aleksić je posebno afirmisan kao književnik za decu i smatra se naslednikom Duška Radovića, Dragana Lukića, Dragana Đorđevića i Ljubivoja Ršumovića. Dobitnik je nagrade Zmajevih dečjih igara 2008. za izuzetan stvaralački doprinos književnom izrazu za decu. To je lepo priznanje, ali je također i poziv na specifičnu odgovornost, jer ako se bavite književnošću uopšte uzev, a naročito književnošću za decu, oslanjate se na dobre korene, na dobru nacionalnu tradiciju u tom smislu i ne smete da podbacite. Dakle, to jeste laskavo priznanje, ali istovremeno i velika odgovornost. Aleksić dodaje da je jako bitna interakcija pisca sa decom. Zovem se Andrija Račić i stalno posećam sajam knjiga zato što mislim da je to jedna privilegija koju ima naš grad da može da dođe da kupi neku knjigu koja mu odgovara. Naprimjer, ja najviše volim da kupujem knjige koje su uz moj stil, tako da mislim da je odlična stvar što imamo sajam knjiga u našem gradu. Koja je tvoja omiljena knjiga? Jesi našao nešto zanimljivo da kupiš ovde na sajmu? Pa još uvek ništa nisam kupio, ali svakako da ću uzeti neku knjigu. Najviše volim avanturističke knjige, tako da kada bih rekao da je neka knjiga najbolja, verovatno ne bih imao odgovor na to pitanje, zato što su po meni sve knjige na svoj način zanimljive i imaju nešto što volimo da kažem da čitamo i tako dalje. Ja imam 7 godina i ja volim da čitam knjige puno. Ili imaš neku omiljenu knjigu? Pa mogu da kažem da mi je najdraža Čarobna kuća sa drvetu broj 3. Zovem se Anja Panić, imam 7 godina i bila sam ovde i baš mi se sviđa. Pisac kaže da uvek ima otvorene rukopise u radu, kao pisac za decu u svim žanrovima. Dodaje da knjiga treba imati važnu ulogu u odrastanju svakog deteta.